Ćao Zdravo svima. svima, ja sam Ana Maja. i danas sad imamo make-up challenge. Evo, mi smo se već dogovorili da ću ja prva nju da šminkam, onako kako bi mislila da treba. Dobro, evo ja ovdje pored sebe imam moj neseser i sad ću ja tražim neke stvari. Čekaj, što je? Ja mislim da je ovo karma. Ti ne smijem da govoriš, dođi. Pokažem vam da li to je Karmin. To je Karmin. Dođi, gdje su ti usta? A gdje su ti usta? To je brada. Stani! Ti nađem u usta. Ti drži mi ovo. Stani da ti nalažem. A stani! Maju! Ne više, ne treba, dosta mi je Karmin. Pomoći mi da ga... Ne, dosta! Majo! Da je maskara. Ne znaš da mi kažeš šta je. Neću maskara. Bodi mi ga. Bodi ga. Tako. Super. Sljedeće. Daj mi četkicu. Treba četkicu. Ne. Šta? Daj mi četkicu. Gdje je četkica? Tu je negdje. Šta s tim? Tu je, ja mislim, tu ide na... Aj nađi mi ovdje jednu malu četkicu. Debelu, ali... Eto. Ovo je rumenilo. Ana, ti dobro znaš da to nije rumenilo. Ne, ja znam da to jeste rumenilo. Gdje? Koji? Dođi. Nakazit će me. Mi se rumeni lice. Pa ne počima! A ne znam, kad mi se... Čekaj, ovo mi se skida. Kad mi se izmičeš, dođi. Vole, nemoj oči su mi tu. Dosta, ajde. Evo još ovo. Dosta. Dobro. Gdje mi je ovo Jesi vidio ovo? Gdje mi je neseser? Nešto, eto ti ga ne. Sad je nešto ne sisali, vidite, evo ti. Gdje? Dobro. Ajde. Daj mi četkicu. Dosta sad je tebe, neću više. Ne može, moram do kraja. Gdje mi je četkicu, nađi mi. Kakva sa čestica? Ona kao prošla put. Šta? Vidiš, Ana, sve. Daj mi četkicu. A daj mi četkicu. Evo ti. Gdje? Evo ti. Pa daj mi. Pa daj mi. Daj mi četkicu, Majo. Evo ti. To nije četkica. Nosit ću. Evo ti. Počekaj sad se. Evo ti. Otvori oči. Ma neću. Ne pada mi na pamet, beš ti. A, mama, kamere budi. A čekaj. Malo drugo, daj mi drugi obraz. Ne samo isto. Ajde, evo drugi. Ajde, drugi, evo ga. Tako. Sad ja, Anu. Šta sam ja uradio? Dajte mi to je povez. Sad ćete vidjeti što Čekaj. naš. Daj mi ovo što pa... Maja, koliko je sati? Ne znam. Jebi. Sad ćete vidjeti kako se šminka. A ja. Čekaj da zavažem kosu, da naložem kosu. Daj mi neseser. Stani. Došli.
Šta sam gledala skoro neka? I ja. Nešto je ispalo. To je mastor. Ne smiješ se. Boli me, ćao. A mastor nije šminka. I ti s mene maksarom, ćao. Maksarom. Pa maskara je? Maskarom, Pa pardon. maskara je šminka. Je. To je stvar kad mi taj nema. Nema ga. O, nemoj ti mi da govoriš šta je. To je duž. Već ja ću ući. Ja ne. Čekaj da ti podignem ovu, malo ti se. Daj lice. Ali otko znaš šta je to? Šta misliš da je to? Pa neka olovka, daj. Daj. Motor. Daj. Ja malo imam usta kao Nikini manje do dupe, a? I malo volim tako na bradu da šaram, to mi je brada! Ti si meni bukvalno brkove nastala, jo? To je isto star kaj mi taj nema. Nema ga! Ne možeš li mi uraditi, čekaj da smo gledali. Šta je ovo? Šta je ovo? Ne radi mi to. Šta je ovo? Maska. Ne pa. Dobro se, dobri braći. Mene sam da namestim. A, oči! Ne reći ti savica i trepac. Na usta. Na usta. Ne, pa Da ti vratim, ja znam da je strep. Pa ja nisam znala gdje su trepavice. Daj mi. Mačka! Ajde. Gdje si? Sve što si stavila staru koju nema ništa. Evo da ću ti pravu, čekaj. Jel ovo? Maja, nisi zatvorila jednu stvar. Da, to je sad, čekaj se. Ušla je mačka. Stani! Stani! Vidite mi koja je Ana budala. Pogledajte vi tu mačku. Ta mačka mi je ušla kroz prozor. Ajde, šić. Ajde, baci se slanje. Ajde, Ajmo. sam joj rekla. Držim se. Samo polako. Ma ti vidiš sve, ne može. Ne vidim. Ajde, sad čekaj. A doj, sad ne vidim prst pred okom. Pa to i jeste fora. Ajde. Ajde. Ne stači. To su mi obrve. Dajte. Maja. Ti sve ciljaš, samo ne ono što treba. I ja, majko, šta ću ja, kako ću ovo opreti? Što je ovo? Kako metal? Karmen, to je Karmin. Tako. Karmin. Gdje su usta? Aj, a ja tebe nisam toliko. Evo još jednu stvačicu. Kako sam, nice. Kako ću ovo opreti, majko? Nema tu ništa. Rumenilo. Čekaj, ti nađem to. Dajte mi četkicu. Evo ti. Kolica. A mora toliko. Ja normalno stavim. Daj! Šta mi uradi? Ajde, stop, skidaj. Još malo! Pogledaj šta si mi uradila. Što si lepa. Ne! Ne! Pogledajte nas kako smo lepi. A pogledajte ko je više šminkao. Pogledajte ko je više šminkao. Ona ili ja? Ona. Tako.
Ona je Ne. lepša i Alo, gde si? Majmune! Ajmo sad u WC na pranje. Gotovo Pa, pa.